I pozdrav svima ljudi, dobro došli još jednu epizodu Minecraft minigamesa, danas ćemo igrati Skyla. I idemo ovako da se odradimo i da obučemo pantalone ili gaće od kože. I kožne gačice. Kako hoće. Pa vidite bak. Sada ću ovako da pravim. Ovako ću da pravim, zato što bagu. Gle, ko već došao tamo, majko moja. Ja, sad sam se sjetio jednog smešnog vica. Kupi piroćanac najnoviji telefon, a piroćanci su vam ljudi koji ne daju nikom ni dinar. Šta ti gađaš, konino jedna? Kupi piroćanac... Ne! Play konja, kako bara. Kupi piroćanac najnoviji telefon i stavi ga u zadnji džep ovdje na farmerkama i sedne u autobus i čuješ samo krc, a on kaže da da Bog da je kičma. Kapirate, zato što je kao velog konja. Onda ja da napravim luk. Samo da vas vidim. Ne! Sad mi treba drva. Puno konja. Gledajte sad ovo. Sad ću da mu skočim. Ali da mu skočim, a neću mu skočim. Ako ću mu skočim. A vidite, bar ja bi sad padala. Stopte da zvori još jedno malo. Čekaj, ima li ovdje drva? Ramo što priča. Ostali smo. Ne! Jedemo hleb. I malo. A to sam ja rekao se napravi luk. Ne! Čudo ne pravi put kod mene. Kako gađaš tako dobro? Tako sam, majko moja. Ali ja ćemo još jednu partiju. Da je bilo to kvalitetno. Ali, samo da završimo i ovu partiju. Ona se mnogo odužava. Ajde, puštite me napolje, oslobađite me, alo! Okreći. Ajmo. Dobro, lepo sam oduzeo. Mač. Oduzeo mač, počnem da zakoljem sve. Čak mač. A da mi je delo ako može. Sad ću to da napušam. Vidite ovaj aula hill. Ja prebacim cijelo ostrovo, ja. Gledajte, a mogu sam ovdje da vidim sve. Buda. I idemo da vidimo. Šta ćemo raditi? Džabo ima nekog. Se čuje kako nešto bacam. Ja ne volim to da bacam te pletave. Čaricu bre. Do ovog poda. S mene našao. Aha. Da. Kako da imam ovo, kako mi to spičuje.
bezbeno, majke mi. Majke mi bezbeno. Ovo je moj bolji otvor. Ne! Sad ću ja početi da radi kameru. Pa ne! Aha! Pa ispred mojih nogu, kleknuo je. Majku ti tvoju... Ko gađa tako ekstra klupom? Dobro ljudi, to bi bilo sve za ovaj klip. Nadam se svidjelo i vidimo se u sljedećem. Ali tada.